Dobrodošli u novo izdanje emisije Portret Plus, u kojoj uvek slikamo neke zanimljive portrete. Ovoga puta zanimljivi umetnici. Pre svega Smiljana Popov, koja je urednik i voditelj emisije Beograd za početnike. Ono što sam ja saznala, slikajući njen portret, recimo, sigurna sam da možda ni vi niste znali, jeste da je Smiljana Popov, što je meni posebno drago, završila baletsku školu. Ali nije krenula tim putem i nije otkrivala čari te umetnosti, ali nam je otkrila i otkriva čari našeg grada. Smiljana Popov. Kada vam kažem emisija Beograd za početnike, onda znate da ću u nastavku ovog Portreta Plus slikati portret Smiljane Popov, koja je zapravo autor i voditelj ove emisije. Pre svega, dobro mi došao u ovu emisiju i kaži mi koliko dugo već postoji ova emisija. Imaš i onako duži, odnosno format, ali imaš i kraće formate, zar ne? Jeste, hvala Drina i bolje te našla na ovom pozivu. Od 2014. emisija ide, znači ovo je sad sedma godina, pa jeste, ali sve se dešavalo nekako, ništa to nisam ni planirala, sve se dešavalo, kako se to kaže danas, organski. Snimali smo emisije koje su sastavljene iz više priča, a ja sam onda shvatila, mislim, neskromno da kažem da sam patentirala format, ali sam shvatila da, s obzirom da te priče nemaju rok trajanja, da uvek mogu da se gledaju. Onda smo montažeri i ja počeli da ih rendamo u montaži i kao zasebne vinjete, to jeste epizode, a što je sjajna prilika da je televizijska kuća Studio B uvek ima svoj materijal i sobstvenu produkciju u svakom trenutku da može da pušta i tako se prosto sad TV vinjete repriziraju jako često. Ali sad me interesuje kako si ti uopšte došla na tu ideju Beograd za početnike, kako si to počela da istražuješ Beograd, naš Beograd, dosta tih zanimljivih stvari koji zaista, čak ekskluzivno, koji mnogi od nas, pa i mnogi naši sugrađani zaista ni ne znaju. Beograd za početnike je naša pokojna koleginica Ines Meštrović koncipirala i radila, to je bila sjajna novinarka informativne redakcije Studio B, i Beograd za početnike je bila jedna kolažna emisija od različitih priloga informativne redakcije. I ispostavilo se onda da tu Smiljana se nekako najviše radi priča o Beogradu, zato što jeste zvalo Beograd za početnike, jer tu ste mogli da vidite i komunalne priče i pozdrave iz Egipta, putopisi, jer je radila cijela informativna redakcija. I onda se ispostavilo, ja ni sama nisam znala, ja nisam volala istoriju nikada, učila sam je na pamet, bubala je, prosto me nije dodirio. A onda kroz to novinarstvo vi shvatite samo da vas te priče greju, da vas inspirišu, i onda je od 2014. godine menadžment Ivana Vučićević mi dala to veliko poverenje, rekla Smiljana, evo ti Beograd za početnike i koncipiraj ga kako želiš i tako je to krenulo. Ali kako dolaziš do tih informacija? Kako to uvek otkrivaš nešto novo? To je informacije dolaze same do tebe ili ti to onako moraš malo ovako da zagrebeš pa da se to otkrije? Pa Drina, znaš i sama, mislim, bavila si se baletom i svaka vrsta posvećenosti akcije, da se čovek čime god da se bavi, što mi više svoju energiju, vreme, pažnju posvećujemo bilo čemu, prosto tu počinjemo sve više da saznajemo i otvaraju nam se tako neka, ne znam, upoznate neke priče, upravo to, prosto potrebno je samo malo da se interesujete i onda počinjete i da upoznajete arheologe. Ja sam počela jako mnogo da se družim i sa arheolozima, istoričarima, brojnim kustosima iz naših muzeja, beogradskih ili nacionalnih, čitam novine po mrežama, onda ima sjajnih knjiga koje su svedočanstva Beograda u poslednjih 100-200 godina, istoriografija, putopisi. Mislim, onda vam kaže neko, jao, a da li sam, Smiljana, šta je ono? Sad su počeli da mi pišu ljudi, kao da sam ja nisam istoričar, kada sam studirala svetsku književnost, ali priče vas nalaze i nekako ja samo znam, ako meni bude priča neka interesantna, bit će gledalcima, zato što sam ja gledalac jedan običan. Naravno, to je sigurno. A koja ti se priča onako učinila posebno zanimljivom i da li možeš možda neku priču da nam izdvojiš ovoga puta? Jo, toliko toga ima. Pa ne znam, da, mene i dalje fascinira zato što mi to ne znamo. Naprimjer, da je kolevka svetske robotike, ne znam, sam ti to pričala, kolevka svetske robotike i da su preteče prvih robota na svetu, na planeti.
pravljeni u Beogradu u institutu Mihajlo Pupin. Ja to kad sam saznala... Nisi mi to pričala. Nisam. To je meni bilo fascinantno, jer kao dolazi pre par godina francuska nacionalna televizija u institut Mihajlo Pupin da snima prvu bioničku šaku u udžbenicima svetske robotike. Prva bionička šaka koja nadomešta šaku ljudima koji nemaju je u svim udžbenicima svetske robotike zavedena kao beogradska šaka, jer je tu napravljena. To je bilo krajem 60. godina. Onda imate prve egzoskelete na planeti. To su vam zapravo preteče humanoidnih robota, gde su paraplegičari i ljudi koji nisu mogli da hodaju uz pomoć tih oklopa skeleta mogli da hodaju. Eto, to je bilo, na primjer, preteča humanoidne robotike. Japanci, koji su danas magovi i kraljevi robotike, kažu, pričaju mi naši robotičari, dođu onda u institut Mihajlo Pupin i kažu, wow, vi ste bili prvi, šta se vama desilo? E, nama su se desila 90. i tu smo. Tako da nama ideja, odnosno softvera, ne nedostaje, samo smo tehnološki malo zaostali, ali... Da. A sad Smiljana, ne znam da li znaju naši gledaoci da si ti završila, jesi završila baletsku školu, nižu baletsku školu. Aha, vidiš, Luja Davičo, sad kako to, to stvarno si želela da budeš balerina ili... Pa, Cerak, moje sjajno naselje, je imalo jedino u Beogradu istureno odeljenje baletske škole Luja Davičo, koje je u Knez Miletinoj, posle sam prešla tu. Ja sam samo došla jedan dan, dolazili su u Ujedinjene nacije osnovnu školu i rekli u svakom odeljenju, koja devojčica želi da dođe danas, imamo prijemni ispit, dođite da... Ja sam sama otišla, nisam ni pitala roditelje. Hoću da kažem da uopšte nije bilo insistiranje od strane roditelja, moji roditelji nisu imali pojma. Ja sam mami došla i rekla, mama, ja sam položila prijemni, ja ću da krenem u baletsku školu. I krenula sam i ti najbolje znaš šta je baletska škola, mala vojska za devojčice, bukvalno legije stranaca, jer je to bilo prepodne balet, popodne škola i obrnuto. A onda dete s Ceraka tih godina ide svaki dan na Dorćol autobusom 37. I vraćam se. Sećam se da me je rođeni brat Mateja Kežmana, pošto je mali Kežman i njegov brat Ceraka, on je mene viđao u 37, a ja dete spavam. I sad ja to nisam znala, kaže on meni kad smo se upoznali. Jeli Smiljana, jel ti spavaš dosta? Dobro spavaš. Što? Pa viđam te svaki dan u autobusu da spavaš, a ja dete, meni je danas fascinantno. Kad sam ja učila, kad smo radili domaće, znaš i sama, jer ti svaki dan, nije to 2-3 puta nedeljno, svaki dan i to je balet, karakterne, klavir, znaš i sama. A čekaj, jesi onda odustala i kako, šta se desilo? Znaš i sama šta je balet. Ako si najbolji, ti u ovoj našoj Srbiji bez višeg obrazovanja baletskog, možeš samo da pucaš na to prosto da si najbolji. Ako nisi najbolji, ja vremenom nisam više bila, samo sam ocenila da nisam... A, ti hoćeš da budeš, voliš da budeš najbolja, zato si odustala. Balet je to, ne, nego vas je balet na, bukvalno, nauči. Mnogo bi tu bilo i suza i plakanja, znaš i samo koliko je zapravo kompetitivan, o tome se ne priča i meni je to jako žao, ali jedno mlad čovek u tim godinama u pubertetu, svaki dan se vraća kući i plače zato što je nastavnica nekog drugog gledala i favorizovala na času. A jesi nekad zažalila što nisi nastavila tim putem? Jesam. Čim sam upisala 4. Beogradsku gimnaziju, prvog dana sam počela da plačem i nedelju dana sam ja plakala i rekla ja bi baletsku. Onda smo nešto pokušavali da organizujemo, pitali direktorku Kseniju da li ima šanse da se organizuje prijemni, da ja mislim budalaštine. Pa sad, nikad nisam zažalila zato što znam koliko je baletskim igračima, baletskim umetnicima teško u Srbiji, to je prosto, nije fair, nemate nikakvo više obrazovanje. Vrlo brzo ste zreli za penziju. Meni su prima balerine Narodnog pozorišta pričale koliko je to nefer da vi jedna povreda zgloba vas tretiraju kao daktilografa. Tako da, mislim kao povredu daktilografkinje. Tako da nije, ali bukvalno to, 92. sam završila tu baletsku, od tada ja ne prestajem da sanjam. To je jedan od onih snova koje stalno sanjate u životu, ima to svaki čovek. Ja sanjam kako igram. Ja sam se posle toga bavila i savremenim plesom, kod Borisa Čakširana igrala u erg statusu malo, a posle, evo, bavila sam se tangom do skoro, dok kičmu nisam sredila, da, diskus hernija, ali mnogo volim balet i festival igre i prosto ja ne propuštam, meni je to deo. Ali nisam zažalila, evo, našla sam jednu profesiju kao i ti, u kojoj se baš lepo igramo i uživamo.
E sada, kada ćemo opet da se igramo nove igre, nove predstave, nova emisija Beograd za početnike, možemo nešto uskoro da očekujemo novo, zanimljivo? Da. Pa snimala sam skoro jednu baš onako intimnu, sentimentalnu priču i baš sam želela kao Beograd za početnike da podržim, na primjer, Kragujevac. Ovo je bilo mali Kragujevac za početnike u sred Beograda. Jedna sjajna inicijativa, muzej bicikala jedini u Srbiji, u regionu. Da, i zamisli kako je to nefer, Drina. Oni su morali da dođu u Beograd da bi sve televizije i novinari njih primetili. Jer kažu da smo mi u Kragujevcu to otvorili. Pa to niko ne bi znao. E, sjajna jedna inicijativa sa vintage biciklima i onako priča o našim detinjstvima. Da. Znači, to uskoro možemo da očekujemo. I da li ja Smiljanu Popu mogu uopšte da pitam koja je boja omiljena? Uvek zanimljiva, onako drugačije obučena. Tako da, a ja volim u ovoj emisiji, uvek pitam svoje goste koja vam je omiljena boja, pošto kažem da slikam portrete, pod navodnicima, vas gostuju u emisije Portret Plus uz pomoć kao nekih boja. Tvoja omiljena boja je, izdvaja li Smiljana nešto ili... Zavisi, evo ovam, na primjer, mint zelena mi je trenutno omiljena, jer su mi ove čizme mint zelene, na primjer, super. Pa ne, mnogo volim boje, ali eto vidiš, volim... Igraš se sa bojama? Mnogo se igram, igram se sa dezenima, ne volim nikako pravila, sam to, mi smo u 21. veku. Sećaš se, Drina, kad smo bile male, da su nas učili crveno i roze nose samo koze. A to, ne znam ko nas je slagao, to ne da nije istina. Nego mi je baš skoro jedna gledateljka rekla, ja kad bih to obukla crveno i roze, Smiljana, ja bih izgledala kao novogodišnja jelka, na tebi se to slaže, ne na meni. To, na primjer, crveno i roze ide. Tako da, eto, žutu sam mrzala uvek, a sad sam je zavolala. Menja se to. Tako je, rastemo i onda otkrivamo isto tako i brown, boju sam mrzela, bila mi je, ali volim i crvenu i... Znači, dobro sam ja rekla, Smiljana, ne može. Hvala ti, Smiljana, bila je ova Smiljana Popov u emisiji Portret Plus. Hvala tebi, najljepše. U nastavku slikamo portret jednog zanimljivog umetnika, zapravo fotografa, čija je izložba u toku u Kulturnom centru Beograda i svakako vam preporučujem da odete i pogledate, a o kome je reč saznajete u nastavku ove emisije. Luka Klikovac, mladi umetnik, fotograf, evo, gost Portreta Plus. Dobrodošao u emisiju Portret Plus, gde ja slikam portrete brojnih zanimljivih ličnosti, uglavnom iz sveta kulture, trudim se. I vrlo zanimljiva izložba ovde u galeriji Artget u Kulturnom centru Beograda. I ajde ti nam kaže nešto više o toj izložbi, još jedna autorka, tako ovde možemo da uživamo u njenim fotografijama. I naziv izložbe ja znam, ali ajde da prepustim tebi da nam to ti otkriješ. Da, evo, prvo da kažem samo, dakle, Artget slavi 20 godina svog rada i kustoskinja iz 2015. godine Jelena Matić je napravila po meni jednu vrlo zanimljivu izložbu. Dakle, na ovoj izložbi koja se zove Prelaz, prolaz, izlažemo koleginica Sonja Žugić i ja. Vidjet ćete, kada dođete naravno da posjetite izložbu, u pitanju su radovi koji možda ovako na prvi pogled deluju potpuno, da kažem, nespojivo. Dakle, Sonja ima jedan potpuno drugačiji pristup, poetski pristup fotografiji i pejzažu. Ali romantičan. Romantičan jeste, samo žensko može, ja mislim, tako fine stvari da uradi i da pogodi tu poetiku. Dakle, to je nešto što zaista cenim. Ona koristi analognu tehnologiju, dakle sve je snimano na filmu, i onda sada kada čujete malo o mojoj tehnici snimanja, zaista ćete pomisliti da je stvar potpuno nespojiva. Dakle, ja sa druge strane sam modifikovao jednu industrijsku kameru koja zapravo služi za snimanje onih proizvodnih traka. To je onako bio izazov da se napravi od nje kamera koja može da snimi ovakve fotografije. I kao rezultat sam dobio potpuno neobične fotografije, dakle, koje ne liče na standardni primjer fotografskog medija, dakle, deluje potpuno drugačije u odnosu na klasičnu fotografiju. Da li nisu obrađene? Ono što sam pitala, da li su nekako, da li Photoshop koriste nešto, ti si mi rekao ne. To je ono na što sam zaista ponosan. Na prvi pogled ove fotografije deluju kao da su obrađene, dakle kao da se radi o nekim filterima, kao da su potpuno karikirane i izmeštene iz medija fotografije, međutim nisu. Dakle, fotografije su zaista obrađene,
sirove, kako je kamera snimila te scene, one su tako prosto pripremljene za štampu i sada možete da ih vidite. Kako si to uspeo? Kao što sam rekao, dakle, modifikovao sam industrijsku kameru koja nema standardni senzor, dakle, ona ima vrlo specifičan senzor, odnosno samo jedan red piksela, jednu liniju, i ona može u beskonačnost da pravi ove duguljaste fotografije, dakle, ona ne mora prosto da stane, njena ekspozicija može biti beskonačna. Upravo je to razlog zašto sam i insistirao na ovim duguljastim formama, dakle, da pokažem, pored ideje koju sam imao, da eto pokažem i kako ta kamera radi u kontinuitetu i kako je to jedna nova i zanimljiva forma u fotografskom svetu. I naziv izložbe je Prolaz ili ti prelaz. Ko je? Jeste vas dvoje zajedno dali ime izložbi ili? Iskreno, Sonja Žugić, dakle, koleginica, je došla na tu ideju. Naravno, mi smo mnogo pričali o izložbi, o postavci, o nazivu i o mogućoj, da kažem, toj igri. Konkretno, Prolaz, prelaz je po meni jako zanimljiv naziv, zato što za moju kameru je neophodno da neko prođe. Dakle, kamera je statična, da bi neko ostao zabeležen, on mora da prođe ispred objektiva. Sa druge strane, Sonjina tematika je mnogo više vezana ka tom prolazu u nekom metaforičkom smislu, i to je ono što ćete vi da vidite kad dođete na izložbu. Luka, a kada si ti zapravo otkrio taj talenat, tu potrebu prosto da se izražavaš na ovaj način, fotografijom? Pa, prvo, fotografiju sam dosta rano počeo da se bavim, nekako da kažem, u toku celog detinjstva sam imao želju da materializujem, dakle, prostor i vreme. Naravno, nisam ozbiljno počeo da se bavim kao jako mlad, ali već negde u srednjoj školi sam shvatio da je baš fotografija ta koja može da mi omogući to što želim. I od tada sam počeo da se bavim prvo klasičnom fotografijom, a onda kako sam stasavao, da kažem, i kao osoba i kao fotograf, dakle, upisao sam fakultet primenjenih umetnosti, završio i tako dalje, i nekako sam na tom dugačkom putu shvatio da je eksperiment u fotografiji i neki novi način izražavanja, da je to ono što me vuče i da je to ono čime ću se baviti. I evo, i dan danas se zaista trudim da svaku od svojih izložbi učinim da bude interesantna, da bude neobična, da ima makar jedan pomeraj u odnosu na ono opšte prihvaćeno i klasično. Šta možemo da kažemo? Da li možemo da kažemo šta znači biti talentovan za fotografa? Kako to nekako uhvatiti, taj neki pravi trenutak, moment ili već šta? To je onako, ne mogu da kažem, nezgodno pitanje, ali je odgovor prilično širok. Dakle, fotografija nije jednostavna disciplina, nije čak ni objektivna disciplina kao umetnost uopšte, što svi znamo da je prilično subjektivna, ali u fotografiji zaista postoji mnogo puteva, postoji mnogo sekcija, dakle, postoji kreativna fotografija, dokumentarna, studijska, komercijalna, eksperimentalna. A koja je vas fotografija konkretno interesuje? Odnosno tebe? Mene konkretno interesuje ta, da kažem, kreativna, eksperimentalna, dakle, nešto što još nije rađeno, nešto što nije tipično. Tako da, odgovor na vaše pitanje za talenat, u fotografiji postoji mnogo, mnogo vrsta, dakle, ne postoji samo jedan talenat, dakle, neko može da bude super kreativan za sebe u svom studiju, neko može da se bavi fantastičnom dokumentarnom fotografijom, dakle, neko ima potpuno neke druge osobine, neko je stidljiv, neko uleće nogom, gde drugi ne bi smeli, tako da prosto to je onako teško pitanje, ali ono što je sigurno za sve, dakle, talenat je jedno, ali kogod da ima talenat neće uraditi ništa ukoliko ne baštini taj talenat, dakle, mora da ga neguje, mora da radi konstantno, da uči, da napreduje, dakle, i to je ono što bih ja poručio mladim fotografima i svima koji se bave fotografijom, dakle, morate konstantno da budete aktivni. Da li je teško i drugačije fotografisati baletske igrače, uopšte uhvatiti taj pokret i taj način izražavanja? To je možda, sad bit ću subjektivan, možda i najlepši deo fotografije, dakle, svaka saradnja sa konkretno plesačima, sa bilo koja priča sa baletom ili pozorištem, je predivna, zato što su to ljudi koji poznaju svoje telo, znaju kako da se kreću, u kulturi su prosto, znaju šta su vizualne umetnosti, i mislim da je to fantastičan spoj, dakle, i mi obično, da kažem, kad vidimo da se neko bavi fotografijom, da kreće i da ima potencijal da može da dođe do nekog igrača, plesača ili bilo čega, uvek, da kažem, potenciramo to
tad se najbrže napreduje, dakle, zato što je tu ovaj, spoj dve vrlo, vrlo srodne umetnosti. I da li ja mogu fotografa uopšte da pitam i da li jedan fotograf može da izdvoji neku boju koja mu je omiljena? Moram da priznam da ja ovaj, funkcionišem prilično u sivom spektru, ovaj, iako ovo jesu kolor fotografije, ali nekako uvek naginjem ka nekim neutralnim ovaj, crno-sivim tonovima, tako da ovaj, eto, ostaćete bez moje boje. Naslikali smo portret i Mladena Lukića, koji je zapravo muzičar, ali i pevač. Njegova prva ljubav jeste pozorište, pozorište na Terazijama, ali smo ga upoznali i kroz saradnju sa Sanjom Ilićem, koji nas je, nažalost, nedavno i napustio, pa smo između ostalog sa Mladenom razgovarali i o Sanji Iliću, ali i o nekim novim njegovim projektima. Mi koji smo eto po tim nekim orkestrima najmanje smo vidljivi, a eto na televiziji je činio čovjeka da bude prepoznatljiv, ja ne bih rekao da sam poznat, ali prepoznatljiv da. Ali kako je došlo do te saradnje? Nažalost, nedavno nas je pustio Sanja Ilić, ali kako je došlo do te saradnje sa njim i to je tebi svakako i te kako je značilo za tvoju karijeru? Kako da ne? Ja sam učestvovao u nekom talent show koje se zove X Factor i ušao u finale, onda su me oni videli, njegov producent i on, pozvali me da probam da snimim neke pesme koje su bile u okviru novog koncepta koje je Balkanika razvijala tada. Zavoleli smo se i eto, to ono, 6 godina smo sarađivali, bukvalno smo bili na ekskurziji sa njim, gde on bio jedan veliki razredni starešina, a mi smo ono kao njegova dečica išli za njim, ono, kolo 50 koncerata godišnje. Eurovizija pričinio nam je ono neverovatno zadovoljstvo. I šta si naučio zapravo, na čemu je on, ajde da tako pitam te, posebno insistirao? Sanja je insistirao na kvalitetu, što je, mislim, to sam mogu i da pretpostavim jer sam video to i kroz njegov prethodni rad, kroz Delta Project, mislim, uvek je izbacivao neki kvalitet. Uporan, nikad tako, toliko upornu osobu nisam video, za najgluplju moguću stvar, ono, da li smo u hotelu sa ovaj, bazenom i da li ima neke lepe stolice, ako nema, a dogovorili smo se da ima, ono mora da se istera do kraja i to se preslikava na posao i na muziku, tako da, mnogo toga, ono, ja sam na kraju krajeva od njega čuo priče koje nisam mogao da čujem ni od koga, on je bio savremnik jedne generacije koja nažalost sad više odlazi, sve više, a ovaj, i te priče će se izgubiti. Ja sam imao tu sreću i čak sam ga više i forsirao da mi priča neke stvari, možda sam ga i mučio, ali sam ono, eto, saznao nešto što sigurno malo ljudi zna. Sve nas je pogodilo kad smo čuli da je Sanja Ilić preminula od posljedica COVID-a. Mogu misliti kako je tebi bilo kad si to čuo? Ne znam kako da se uopšte odnosim prema tome. Ne, nije mi jasan koncept da nekoga danas ima, sutra nema iz nekog razloga koji nije da je neko bolestan pa da čekate da se to desi ili tako dalje. Pogotovo za čoveka koji je toliko vitalan i pun života i pun planova i znalo se šta ćemo raditi i za 3 dana i za 10 godina. Tako da nisam siguran da sam razvio i dalje još neki odnos prema tome. On je za mene i dalje, čekam da mi se javi na telefon, tako da... Razumem. A Mladene, šta je ono što ti želiš, koji su neki tvoji planovi, na čemu radiš? Evo, na razne načine se dovijaju, ako tako mogu da kažem, generalno i muzičari i umetnici, pa koriste ovo vreme da možda napravi neki spot, da tu nastane možda neka nova muzika, nešto. Šta ti radiš? Sigurno sam da ne sediš u orkestru i čekaš neku predstavu, već nešto je već tu smišljeno, ako ne već možda i napravljeno. Da, pa dugo nije bilo čak ni tih predstava, mi smo sad počeli da radimo pre par meseci, ali da, nisam sedeo ovaj, tako uzaludno, vežbao sam neke instrumente koje sam malo zapostavio. A to su ovaj, koje instrumente? Pa ja, pored trombona, sviram i klavir i bas gitaru i gitaru, tako da sam onda to malo iskoristio taj YouTube, ne samo da gledam gluposti, nego da se bavim malo naukom. Ovaj, počeo sam da pravim neke pesme koje sam, odnosno počeo sam tražiti neki svoj stil koji sam ranije izbjegavao da nađem. Uvek sam mislio da... Koji će to biti stil?
Pa ja ne znam, ja ne znam šta je to. Možda je to nešto što ja sad počinjem, a ovaj ne postoji, a možda sam zapravo iskopirao nekoga, sad stvarno ne znam. Sad sam eto u tim, čak sam i pronašao neke svoje stare stvari koje sam radio, pa sam dao nekim našim, mojim prijateljima da urade neke tekstove, pošto sam ja nesposoban za to. Tako da, ovaj, nešto kreativno sam radio, ali vidjet ćemo dok će to da ode, pošto, eto, ja sam sklon tome da sam mnogo kritičan i onda ga ubijem do kraja, da na kraju ne ostane ništa, ono, toliko ga prepravljam. I samo mi reci kada to možemo da očekujemo, uskoro ili? Možda za dan, možda za nikad. ne, sigurno će biti za dan, neće, ali će biti uskoro. Hvala. Bilo ovo još jedno izdanje vašeg Portreta Plus. Ja sam Drina Pešić i pozdravljam vas i naravno vidimo se za 7 dana u isto vreme i na istom mestu.